biste opisali političku kulturu u Srbiji? Nikako. Aha, a šta mislite kako da je menjamo? Ko može najviše da utiče? Obrazovanje. Kao nešto vrlo crno, zatvoreno i morbidno. Nesigurno i tako. A ko i kako može da utiče da se kultura netolerancije promeni, da se zameni dijalogom i međusobnim poštovanjem? Prije svega neku kulturnom otvorenost između nas samih. Pa, ne znam. Mislim, treba više da razgovaram s tim temama i mislim da bi trebalo da se generalno kultura umetnosti promeni, da ljudi budu otvoreni i da priđu tome, da iskomuniciraju s nekim drugim stvarima, da ne mislimo samo o politici. Ne znam kako bih reagovala da se bavim politikom. Možda su neki ljudi pogubili živce, znate, nije ni to za podcenjivanje, treba živeti godinama u toj areni. Možda je neko izgubio živce, ja stvarno ne mogu, nemam nikakvih simpatija prema svemu ovom. Baš nikakvih simpatija i čisto razmišljam, naravno da neću baciti glas, naravno da ću glasati, ali da ideću u poslednjem času šta da radim. Treba da dođe na neke opšte tolerancije. Mi živimo u vrlo netolerantnom, sistemski postavljenom društvu. Imamo neprijatelje na sve strane i preko puta i ovamo i sami smo sebi neprijatelji kad treba i vi ste mi neprijatelji kad mi pokažu prsto na vas, tako da to je neka nemoguća stvar. Mislim, mora zaista da, ne znam kako, to je sad situacija, ja bi najviše volio revoluciju. Mnogo teško pitanje. Jel? Jeste. Pa kakva je to kultura? Mislim da nismo zreli još uvek za demokratiju koju svi priželjkujemo. Pa znate šta, medijsko promovisanje kulture tolerancije bi bilo dobro. Isto kao i mi koji smo zaposleni u obrazovanju bismo mogli na to da utičemo malo više. Tako da ja poručujem svojim kolegama, prosvetarima, utičite na toleranciju, molim vas. Deca su nam potpuno, nemaju razvijeno kritičko mišljenje, nikakvo. Pa previše pljuju, previše. U redu je, ja znam šta je politička borba i hapšen sam više puta zbog izbora i šta ja znam, ali ovo je prešlo dara meru, mislim. Na porodicu se ne udara, na decu se ne udara. Meni se niko ne dopada, ni mediji mi se ne dopadaju, niti mi se dopada, naravno, ovo ni ne gledam čudo, niti gledam N1, povraća mi se od toga, znači totalno sam usamljena u nekom razumevanju šta bi bili dobri. Mislim, jasno je meni kako to treba da izgleda, ali ne mogu da verujem da neko ne može da ima toliku političku kulturu, da ne izgleda tako kao da maltretira svakoga ko ne misli isto. Pa političku kulturu? Da. Pa sve generalno zavisi od grada do grada, kako se politički oni ophode prema gradu i koliko oni utiču na razvijanje samog grada. Pa političari generalno organi. Ne znam, ja se ne razumem u politiku, ne bih to opisala, ali mislim da je katastrofa. Ne, ja ne prihvatam neistomišljenike, ja s njima ne razgovaram. Da li na privatnom planu, odnosno uspevate da razgovarate sa neistomišljenicima, a da ne uđete u konflikt? Uopšte ne razgovaramo, hvala. Sa neistomišljenicima? Da, sa neistomišljenicima, samo sa svojim istomišljenicima, jer bi ušli u konflikt i ulazimo u konflikt. Sa našim bliskim prijateljem smo ušli u takav konflikt da odustajemo od toga.